Mandića, istaknutog člana predstavništva poslovne svetske organizacije ABK. Pozdravljam sve prisutne, naročito ovu dragu i lepu decu. Pre svega želim da čestitam ovaj jubilej koji govori o jednoj postojanoj instituciji koja je generacije i generacije dece izvela na ispravan put. Moram reći da sam se i sam družio u detinjstvu i mladosti sa decom koja su došla iz dečjih sela, koji su sada postali odrasli ljudi i sa kojima i dan danas imam iskreno i pošteno druženje. Deca iz dečjih sela imaju drugačije detinjstvo nego deca koja imaju roditelje. Na neki način to je i prednost, zato što je ta institucija toliko kvalitetna da je uspela da nadomesti najveći nedostatak koji može da se desi jednom detetu, a to je da nema roditelja. S tim u vezi, ja bih jako voleo da ova manifestacija koju smo danas priredili postane tradicija i našeg udruženja i da to traje dugo, dugo i dugo. Deco, vama želim srećno detinjstvo, kvalitetno odrastanje i srećan život. Živelo dečje selo!